Короче, вот здесь. Hello, my friend. Ali su male kresete, su od pre sat vremena. Znači, kad si čekali ovaj tamo je Škotanđani piju pivo i... Bačin još jedan put Cvetković za Vadza, Paz, će biti Gobrac. Branko. Dobro, specifično utakmice, igrali smo sa 3 ekipe po pola sata negde, samim tim je specifična situacija. Igrači su dobili pola sata, za to su trenutno spremni, suštinski utakmica onako kao jedan trening za nas. To što smo trenirali, to smo pokušavali da radimo. Naravno, daleko smo od toga kako treba da izgledamo, ali ne bi bilo normalno da na prvoj utakmici izgledamo na svom maksimumu, tako da ima još mnogo da se radi.